smeli da to javno i otvoreno kažemo, već deceniju je to bio slučaj. Kao i sa mnogim drugim stvarima u našoj zemlji, istovremeno smo uz podršku vlade Abu Dabija, našeg prijatelja, šejka Muhameda, ali pre svega uz neverovatnu podršku Jamesa Hogana, jedan izvanredan rad, marljiv rad, uspeli smo da podignemo iz provalije do neslućenih visina, uzdignemo našu aviokompaniju, aviokompaniju države Srbije, Air Srbiju, da ona danas bude ubedljivo najsnažnija, ubedljivo najjača u regionu. A onda smo nekako, nas dvojica uz još nekoliko ljudi, Daneta, Sinišu i nekoliko nas, počeli da sanjamo taj san o odlasku u Njujork. I makoliko smo znali da je to teško isplativo i koliko to problema nosi sa sobom, sanjali smo i dosanjali taj san. Dosanjali smo ga ne samo zato što možemo da se pohvalimo da imamo tu divnu razglednicu između, koja govori o spajanju dva divna veličanstvena grada, Beogradu i Njujorku, već i zbog toga što će to mnogo da znači za ekonomski rast Srbije, zbog toga što ćemo trgovinske odnose sa Sjedinjenim Državama da uzdignemo na značajno viši nivo, zbog toga što sam siguran, osim činjenice da će mnogo Beograđana i mnogo građana Srbije da ide u Sjedinjene Države našom aviokompanijom, siguran sam da će mnogi Amerikanci pronaći city break destinaciju u našoj zemlji, i Beograd, i Novi Sad, i Niš, i naše planine, i naše banje, da će dolaziti u Srbiju mnogo više nego ranije i da će američki investitori dolaziti u još većem broju u našu zemlju. Amerika je jedan od najvećih investitora u našoj zemlji. Njihove kompanije 8.000 ljudi u ovom trenutku zapošljavaju. I to smo, verovali li ne, značajno taj procenat uvećali baš u prethodne dve godine kroz IT softverske kompanije koje obezbeđuju odlična primanja za naše mlade ljude.